Dobroveče, poštovani gledalci. Pozdravljam vas u emisiji Obični ljudi. Evo novog priloga vašem i našem boljem životu. Srpska akademija izumitelja i naučnika ove godine slavi 10 godina postojanja. Imali smo već dosta njihovih članova za ovim našim kamerama. Naravno, priče o njihovom životu, o tome kako su postali izumitelji, o tome kako su uopšte krenuli u beli svet sa svojim pronalascima. A danas imamo tu čast da pozdravimo još jednog njihovog člana. 2004. ona je osnovana i naravno Trust mozgova u Srbiji koji je slavu Srbije proneo širom sveta negde treba spomenuti. Jer zaista čini mi se da oni ne zaslužuju još uvek ono pravo mesto koje im pripada po svemu što su učinili ne samo za ovaj narod, nego i za ceo svet. Njihovi pronalasci zaista se nalaze na svih 5 kontinenta. Jedan od takvih večeras je naš gost u emisiji Obični ljudi. Jedan zaista običan, neobičan čovek. Gospodin Velimir Grujičić. Dobroveče. Dobroveče. Kako ste? Dobro putovali. Došli nam iz Beograda, je li tako? Da. Rođeni 1940. Dugo pamtite. Dugo pamtim, da. Puno iskustva. Hoćete li podeliti ta iskustva malo sa nama večeras? Pa hoću. Rado, vrlo. Pronalazaš se dugi niz godina, ali ja bi negde... Ovaj naš razgovor, ovaj naš prijatni dijalog koji će trajati neki školski čas započela ipak tamo gde je početak. A to je logično. Rođenje, osnovna škola, srednja škola, detinjstvo, potičem, to sam, šta mislim o sebi, puno pitanja, je li tako? Da. Čikavelja, smijem tako da vas zovem? Možete, slobodno. Kako je to sve počelo u vašem životu? Vaši roditelji? Pa evo, moji roditelji su se uzeli u Lici. Otac je dobio kolonizaciju u Kosovu, 37. godine radio, inače u Beogradu kao stolar u fabrici šećera. I odveo je majku u Kosovo. Izgradio je kuću i preselio roditelje dole u Kosovo. Razboleo se i 40. godine umro. Majka ostala sama, 41. se zaratilo. I majka je sa mnom izbegla i celom porodicom očevom. Znači, vi ne pamtite oca? Ne. Ja sam imao onda godinu dana. Izbegli su u Beograd. Iz Beograda majka je otišla u jedno selo u Šumadiji koje se nalazi pored Belanovice. I tu počinju naši izbeglički dani. Znači, vi i majka? Ja i majka, jeste. Služili smo 4 godine. Ja se, recimo, sećam nekih scena. Sećam se partizana, četnika i Nemaca. To sam opisao sve u prvoj knjizi. Malo kasnije ćemo pričati o toj knjizi, je li tako? Da. Onda dolazim u Temerin kod moje baba Save, gde idem u prvi razred osnovne škole. Završavam, majka me dovodi u Belanovicu i tu završavam osmogodišnju školu. To moje detinjstvo je bilo u odnosu na današnja detinjstva jako bogato. Tu sam se igrao sa decom. Imao sam i mačku i kucu, imao sam golubove. Pecao sam ribu, išao u lov sa decom po šumama i tako. Bez kompjutera? Pa kako ste mogli bez kompjutera? Pravio sam klikere, pravio sličuge, saonice, skije sam pravio. Maške. Jest. Tako da, još kao dete, sam sam izrađivao sebe igračke. A moj otac je bio inače stolar, tako da sam nasledio od njega tu žicu. Tako da sam kasnije, što god vidim, ja sam hteo nešto da inoviram. Tako da sam krenuo tim putem od 71. godine. Da li vam je nedostajao muški autoritet? Pa jeste. Još kao malom detu. Ja sam uvijek priklanjao tako nekom ko je voleo malu decu. A bilo je ljudi, Boga mi, koji nisu bili tako ni ljubazeni. Dobronamerni. Jeste. Majka se nije preudala? Jeste se preudala. Ali nije to dugo trajalo. Tako da... Više pitam zradi toga da li ste stekli brata ili sestru. Nisam. Ostao sam jedinac. Imao sam
starijeg brata, on je od 8 meseci umro još u Kosovu. Tako da sam jedinac. Uvijek sam osjećao tako neku usamljenost. Rekao ste u ovoj prvoj knjizi Majka Marina i moje žitije. Jest. Vrlo Majka, zanimljiv naziv, je li tako? Majka Mara je opisala cijelo svoj majka. Život. Jeste. Tako da sam ja i ostavila mi je jednu svesku gdje sam ja samo malo preuredio i onda sam nastavio moje žitije od treće godine. Sećam se puno scena od treće i četvrte godine. Ja sam to opisao, imam 10 priča iz tog perioda. Onda imam najveći deo priča iz perioda kada sam bio drugi razred. Kad sam došao u Belanovicu pa do male mature. Ja sam vaša majka nije dana. Više živa? Nije. Majka je umrla 97. godine. Dobro, ali vi ste od 71. praktično krenuli putem inovacije, je li tako? Jest. Da li je ona ponosna negde bila na to? Jest. Doživjela? Doživjela je to kad sam recimo dobio prve medalje u Briselu i kad sam došao, kad se pojavljivo na televiziji, ona je bila jako sretna. Rekla, znala sam ja to. Jest. Pa dobro, majke nas puno opredeljuju u životu, osim, kažem, tih muških autoriteta. Naravno, sve je potrebno i otac i majka, ali ne daje nam život uvek baš sve, je li tako? Tako je. Rekao sam da sam jedno vreme živeo tu u Temerinu godinu dana i razboleo sam se od tetanusa. Jedno sam ostao živ, tako da... Prosto to je tako. Nekad su nam data neka iskušenja, ali eto, ako ih preživimo, onda kažu da nam dugo predstoji, je li tako? Vaše opredeljenje je da budete izumitelj. Čini mi se da je to vrlo odgovorna stvar, biti izumitelj. Mislim da niste ni sanjali o tome da ćete jednog dana uz svoje ime i prezime prikačiti taj epitet. Mislim da je to neka mašta još iz detinjstva, ne? Pa jeste, pa kažem da sam sam pravio. Sve igračke koje sam okom video, recimo drugi su imali, koje su mogli da kupi, ja sam to morao da napravim. Tako da sam Vi ste tehničkog obrazovanja, je li tako? Ja sam završio industrijsku školu Šumadije u Beogradu, završio sam alatničarski zanat koji mi je pomogao da sve moje patente sam napravim. Inače, nijedan patent moj ne bi zaživeo da ja nisam imao taj zanat i da nisam stvarno naučio taj zanat kako treba. Radio sam u nekoliko fabrika u Beogradu, otišao sam u Švajcarsku na privremeni rad gdje sam tamo usavršio svoj zanat. Gde ste bili u Švajcarsku? Bio sam u Ciriku. Dugo godina? Pa nisam dugo, bio sam skoro 3 godine. Pa dobro, dovoljno. Dovoljno da se ona duša Ciriha negde useli u vas, je li tako? Precizni su, pedantni su, tačni su. Jako su pedantni i u toj knjizi sam opisao boravak u Cirihu. Recimo, evo samo jedan detalj. Naši ljudi su naučili da galame, da pričaju. Posle 10 sati u naseljenom mestu niko ne sme glasno da govori na ulici. Mi smo jedno večer se vraćali. I jedan je tamo naš kolega napio se i galamio. Policija je došla za 2 minuta i uhapsila ga. I objasnila mu da to nije u redu. A to su građani javili policiji. Normalno. Onda ne smete papirić da bacite odmah 20-30 franaka je bila kasna. Mislim se naš svet samo vrlo lako navikne na disciplinu i red. Kako da? Mi samo u svojoj zemlji pravimo nered. Jako sam došao, meni su papirići bili puni džepova autobuskih karata i tako. I čini mi se da ste tu naviku i danas zadržali i da to i nije loša navika. Pa jes. 71. je li tako? Neki zvanični početak. Kad sam počeo da radim u EMT-ovoj školi kao nastavnik praktične nastave, odmah da vam kažem da sam završio višu pedagošku stručnu školu, nastavnik praktične nastave i otišao sam sa tim zanimanjem u Švajcarsku. I kad sam se vratio, moj školski drug je postao direktor jedne škole IMT-ove i pozove me i ja se zaposlim kao nastavnik praktične nastave. 3 puta nedeljno. To je fabrika traktora, ja? Jeste, u IMT-u, jeste. I 3 puta nedeljno sam svega radio po 8 sati.
imao sam jako dosta slobodnog vremena, tako da sam odmah položio vozački ispit. Kasnije, kada je prošlo 3 godine, položio sam instruktorski ispit i počeo sam da predajem i teoretsku nastavu kao nastavnik. Predavao sam OTP. Pa me je to nateralo da završim i drugi stepen. Završio sam Pedagoško-tehnički fakultet u Čačku, odsek tehničko obrazovanje. Tako da sam ali uvek sam razmišljao o mojim patentima. 71. sam napravio, prvi moj patent je naprava za kolenasto preklapanje koju sam ugrađivao u fićina sedišta. Ona se ne nalazi sedišta, ovde na stolu, jel? Ne nalazi, se ovde. Ovde ima brojnih patenata na stolu. To će u drugoj knjizi da budu svi moji patenti. Da, pišete sad i drugu, jest. Znači, to je prvi patent koji sam ugrađivao u sedišta fiće. Kasnije sam počeo da razmišljam. Pokazala se potreba, jel tako, za tim patentom, znači, i vi ste to napravili? Znači, sve ono što nedostaje, recimo, ja sam posmatrao u običnom životu, ja sam pokušavao da to rešim. Znači, patentu. Neki to nazivaju patenti za domaćinstvo. Jeste. Ali mislim da Fića više od domaćinstva. Fića je nekad bio nacionale, je li tako? Da, da. Jeste vi vozili Fiću? Kako ne. Ja sad sećam prvoga. Je bilo prošlosti bez Fića? Broja, registarskog broja. 731-55. Tamo koliko ja imam godine. 70, sad ću vam reći, 68. godine ja sam kupio toga Fiću, bio godinu dana star. Tamo sam položio vozački ispit, ja sam od Slavije do Zemuna odvezao, imao sam jako tremu, ali sam uspeo da dovezam. Tako da. I znači, to je bio prvi patent za Fiću. Jeste. Kasnije sam počeo da razmišljam o bezdimnom pušenju u zatvorenom prostoru. Jeste i sami pušač? Ja sam ne pušač. Ali oko vas je puno pušača. I veoma smeta dim. I kolege su jako pušile, u zbornici se uvek pušilo, dimilo. I tako da smo se prepirali, izašao je bio i zakon o zabrani pušenja u zatvorenim prostorijama, ali niko to nije poštovao. I ja sam onda smislio naprave za bezdimno pušenje u zatvorenom prostoru. Smislio sam jednu muštiklu gde pušač uvlači dim i izduvava u muštiklu. I onda putem cevovoda priključi se, recimo, u avionu, u automobilu, priključi se to crevo i onda čovjek puši bezdimno, zadovoljava svoje pušačke potrebe, a štiti nepušača. A nema pasivnih pušača, odnosno pasivni pušači se ne truju. Jedan mi kolega rekao je, grujo, kaže, pa ti si lud, kaže, ko će da duva u tu tvoju muštiklu? U tu tvoju cev, jel? Jeste. I onda ja počeo da razmišljam. Čovjek je u pravu, jel? Pa bio u pravu 100%. Ja mu se zahvaljujem ovim putem. I onda ja počnem od te muštikle, napravim muštiklu, kažem ovako. Ako čovjek odvikne od pušenja, onda neće smetati nepušaču, a i sebi će da zaštiti. Duplo dobro. Jeste. Sa jednim udarcem dve muve se ubijaju. I napravim ja muštiklu za odvikavanje od pušenja, koja prirodnim putem odvikava pušača, najstrašnije pušača. To je bilo 1993. godine. Pokojni Milenko, doktor Milenko Manegodić, umro je prošle godine. On je bio član žirija na Eureci. U Briselu. U Briselu, jeste. I on je video u muštiklu na jednoj izložbi. To je bila izložba tehnike u Beogradu. I kaže, grujo, hoćeš ti da nosiš tu muštiklu u Brisel? Kaže, sviđa mi se patent. Svetski je, jel' tako? I ja pristanem. I odem u Brisel 1993. godine. I sad se sećam, recimo, kad mi je Senka, koja je živjela u Briselu, to je naša jedna Jugoslovenka, telefonom sa razgovarali, kaže, siđeš na glavnoj stanici, i autobusom 33 ili 64 ideš do
trga Luksemburga i onda treća stanica pa desno Ruje Gofart 57. To mi je ostalo u sećanju. I ona tamo je lepo primi i ugosti me. I išla je sa mnom i ona i njen sin na sajam. Tako da sam ja uspeo da prodam oko 100-150 muštikli za vreme Brisela. Tako da sam isplatio sve troškove. A dobro, to je ekološki proizvod. Evropa je uvijek znala šta je zaštita sredine. I tek sam video onda da, što rekao jedan novinar, posle je pisao, kaže da profesora Grujičića proizvodi piju vodu. Da, simbolično rečeno, piju vodu. Jest. Kad je mogao u Briselu da proda toliko muštikli da otplate dugove. I zaista rezultati pokazuju da su one. Pa evo, slušajte me sad princip rada. Ima regulator koji meša dim i vazduh. Svake nedelje manje dima, a više vazduha. Ima 20 podeoka, po 5% manje dima, toliko više vazduha. Zapremina udisanja je uvek ista. Tako da pušač ne osjeća promenu ukusa cigarete. Samo što mu je slabija cigareta. Ima znači, pun volumen udisanja. I svake nedelje po 5 ili 10% manje nikotina u krvi. I na kraju terapije koja traje 2 do 3 meseca, pušač puši samo oko 20% dima. Odnosno, truje se samo 20%. Ja sam voleo da vidim recimo te korisnike mojih ekomuštikli, pa ga zamoli, ajde izdunite dim. On izdune i ne vidi se dim uopšte. Kaže, ja sam to navikao. Dobro je vama i njemu. I sad mogu, kaže, da ostavim kad god hoću. I tako. A vodio sam evidenciju. Čak i ljuti pušači su ostali. Najstrasniji. Samo mora da želi i da hoće. Znači, ona mu omogućava da prirodnim putem, bez stresa, smanji količinu nikotina. Da nema tu abstinencijalnu krizu. Jer pušaču, ako vi sad uskratite taj nikotin, on dobija nervozu i krizu. Normalno. Tako da prirodnim putem, postepeno, bez stresa, odvikava najstrasnije pušače. Znači, 93. Brisel, je li tako? 93. Brisel, zlatna i specijalna nagrada gradonačelnika Brisela Kudela. Tako da, to sad sve opisujem u drugoj knjizi. Dobro, za sad smo kod prve i za sad smo kod početaka, je li tako? Znači, to je bio moj prvi ozbiljniji patent. A pre toga sam imao, ja pre nagrađen, muštikle, imao sam, jeste nagrađen, imao sam garnituru za kupatilo. To su 3 patenta koja sam izlagao, sećam se, 83. godine u Rijeci na izložbi patena. Se nalaze ovde negde na stolu? Od toga se nalazi, nema ni jedan ovde, tu se nalazi. Opisat ćete nam. I ima sapunko, to je jedan deo te garniture, istiskivač tube, tu samo to je druga varijanta. Druga varijanta. Istiskivač? Tuba. Aha, istiskuje, paste za zube tu, i tako, ja? Paste za zube, lekove i tako dalje. Ja, to su oni proizvodi za domaćinstvo. Za domaćinstvo, jesno. To sam pakovao u kesice 3 proizvoda. Znači, istiskivač tuba sa nosačem četkica. Nosač sapuna bez magneta, to sam patentirao, i jednu vešalicu za peškire. I to sam prodavao po pijacama, sajmovima i vašarima. Da. Da ne pomisle naši gledaoci da nam je muštikla služila za domaćinstvo, pa ćemo ispustiti dole na sto. Može tako? Može. Da. Sad ćemo da nešto drugo držimo u ruci. Tako? Evo, nešto. Ovoga sapunka. Zanimljiv je naziv. To je jedno dugme koje štiti sapun da se ne topi. Znači, sapun je uvek suv. Stoji sapun na tom dugmetu. Znači, to je cipelica za sapun. Štedi sapun oko 20%. To mi je jedan prodavac rekao, kaže, Gruje, onaj ti je sapunko genijalan. Najbolje ti je patent od svih patenata. Tad sam imao nekoliko tih patenata, ali kasnije kad sam izradio muštiklu i uloške za korekciju stopala, onda sam prestao da proizvodim moje patente. A znate da sam uvek razmišljala, evo jutro sperem zube, pa baš bi mi rekao trebalo nešto za istiskivanje, jer večito, znate, uvrnemo tu. Gužva se tuba i onda ostane puno paste. Jeste čuli da se brak raspao zato što je pasta za zube bila loše, isceđena?
pa je svašta. Kakav je to bio brak koji se zbog toga raspada? Moramo se malo i našaliti. Ali mi nemamo naliti. Ali je li ovo spašava brak ili tubu za ovaj pranje zuba? Spašava jedno. I jedno i drugo. Ja, da, ali tubu to je kao što, muštikla spašava i pušača i nepušača, je li tako? Znači, da. Proizvod koji spašava i porodicu, a spašava i pastu za zube. Jeste. Onda sam tu napravio čepove koji sprečavaju zapušavanje. Čep koji reguliše protok otpadne vode, zadržava dlake i prljavštinu, ima reducire za sve vrste otvora. E, sa ovim čepom, koga sam ja nazvao čepka 90-ih... Mm-hmm. Možete ga okrenuti prema kameri. Koje godine su izbjeglice prvo došle, 92. 92. Da. Iz Baranje. Imao se jedno 5-6 izbjeglica. Radio sam kao nastavnik u industrijskoj školi prvi maj. I trebalo je to hraniti. I ja odem na pijacu i prodajem ovoga čepka. Napravio sam lavor za demonstriranje i onda ljudi gledaju i I shvate da je stvar dobra. Jeste. Znači, čak i akademici Srpske akademije za umjetnosti i naučnika prodaju na pijaci. E, to je bilo nekad. To je bilo nekad. Dobro, ali to je lep period vašeg života. Jeste, jer to je zapravo pravi kontakt sa ljudima. Jeste. I mesto vaših proizvoda i jeste prema čoveku, je li tako? Pa, uvijek sam se trudio da pronađem nešto što treba čoveku, a što ja mogu da napravim. Recimo, ja sam imao ideja za automobile. Evo, ispričat ću vam jednu ideju. Rano sam počeo da vozim i onda sam razmišljao jedan akumulator energije kad se koči automobil, da se sistem opruga namotava i kasnije da se ta energija iskoristi za pokretanje automobila. I pre godinu dana vidim na televiziji firma Volvo je osvojila taj uređaj. Da. Ja ste pre 30 toga, godina sam razmišljao o tom uređaju. Eto, da ste napravili, mogli ste čitao bogatstvo da stvorite. Ali ja to nisam mogu da napravim. Ali čeka, Veljo, vi ste najpoznatiji, čini mi se da ste najpoznatiji po Ekovelu. Jeste. Ekovel su podešljivi ulošci, je li tako? I da se mi ipak nekako baziramo na onom po čemu ste najpoznatiji. Ja sam ga nazvao epohalan proizvod ili patent. A ne samo vi, svet ga je nazvao, je li tako? Ja sam imao problema još kad sam išao na reputaciju, u stvari konkurisao u srednju brodarsku školu i tamo su me odbili zbog toga što sam imao ravna stopala, 50 plana. Onda u vojsci sam nosio neke aluminijumske uloške koji su pucali. To su bili stabilni ulošci koji nisu mogli da vrše korekciju. Onda sam ja razmišljao, dugo godina sam razmišljao kako da napravim uložak koji će da podigne ravna ispuštena stopala postepeno i bezbolno. I kad sam se vratio iz Brisela 1993. godine sa zlatnom medaljom i specijalnu nagradu za eko muštiklu, onda sam za sljedeću godinu morao da iznesem neki novi patent u Brisel. Ja sam za godinu dana uspio da napravim model podržavajućeg uloška koji prototip, podiže ravna tako, prototip. Prototip. 94. 93. Sam to pravio. A četvrte ste išli na izložbu. Išao u Brisel. I morao sam da pribavim mišljenja od nekih instituta u Beogradu. Ja sam otišao u tri instituta i dobio sam mišljenje da ti ulošci stvarno pomažu u korekciji ravnih ispuštenih stopala. Institut majke i dete na Novom Beogradu, tadašnji profesor dr. Filipović mi je dao mišljenje. Zatim Rudo, institut Rudo i dečija univerzitetska klinika u Beogradu. Dali su mi, znači, mišljenje s kojim sam ja otišao u Brisel i dobio zlatnu medalju i specijalnu nagradu žirije za podešavajuće uloške za korekciju stopala. Ovi ulošci imaju jedan veoma precizan uređaj kojim se svake nedelje podižu ravna ispuštena stopala za po četvrt milimetra. Znači, svake nedelje po jednu rupicu i za
kažem, sve zavisi od spuštenosti topala. Kad sam ja to došao, 1994. godine, i počeo sam da prodajem na razne načine te uloške, to nije išlo. Bile su to krizne godine. Jako je teško bilo plasirati te proizvode. Pa sam nudio i lekarima. I onda vidim ja to ne ide i otvorim jednu prodavnicu za prodaju ekopodešava. Jeste. I nazvao se Centar za korekciju ravnih i spuštenih stopala. Naši gledalci će moći da vide proizvod Ekoveli, tako, našeg večerašnjeg gosta Velimira Grujičića, člana Srpske akademije za umjetelje i naučnika, akademika našeg, je li tako? Akademija inače postoji već 10 godina. Jedan kratak film u kojem će biti opisano kako praktično stopala naše izgledaju, kakve korekcije se mogu vršiti, zbog čega se one rade i kako praktično Ekovel podešivi ulošci mogu da pomognu kod određenih deformiteta dece i odraslih. Jel tako? Znači, pratite našu emisiju i vidjet ćete kako to izgleda. Izvolite, nastavite dalje. Znači, evo da ponovim, ovi ulošci podižu ravno ispuštena stopala, postepeno, bezbolno, dovode statiku u red. Nema čoveka koji nema spušteno stopalo. Samo neko osjeća probleme, neko ne osjeća. Čim neko osjeti probleme sa, recimo, lumbalnim delom, najčešće zatim probleme u bolovima, u kukovima, propadaju kukovi zbog ravnih stopala, u kolenima, u vratnom delu se osjećaju problemi, treba da nosi uloške. I tu ja kažem Ekovel podešavajuće uloške, zato što oni jedini u svetu mogu da podignu ravna ispuštena stopala. Svi ostali ulošci prirodno su stabilni ulošci koji pridržavaju već loše postojeće stanje. Znači, naši Ekovel ulošci, kad se podese na najmanju meru, oni ne žuljaju i postepeno se diže. Ali vi ste napravili, ja se izvinjam što vas prekidam, jedan uređaj. Za merenje. Tačno, za merenje jeste. Za merenje, i to je vaš proizvod. Ja sam 1998. godine izlagao taj uređaj u Briselu, dobio zlatnu medalju. I kad sam došao iz Brisela, onda sam napravio čitav program putem koga se vrši pregled stopala. Kod nas u Narodnoj apoteci na Glavnoj ulici, ili tako? Znači, može da se nađe taj uređaj. U Narodnoj apoteci besplatno jeste kod vas ovde u Somboru. Ceo sistem, Ekovel sistem je primenjen u apoteci. Jeste. Znači, gospođa Valerija Benčić radi sa tim, tako da možete njoj da se obratite ako je potreba. Znači, kad dođete, besplatno, ona će vam izmeriti stopala, izmerit će vam dužinu, širinu i spušteno, što je najvažnije. Znači, utvrdit će se postojeće stanje. Utvrdit će se spuštenost tačno u milimetar levog i desnog stopala i podesit će se ulošci na početnu visinu, znači dobit će broj koji i uputstvo kako se radi. Uputstvo jeste i naučit će ga kako se to podiže svaki 7 dana. Ispričajte nam kako je to bilo u Briselu 1994. kad su videli takav jedan proizvod. Pa, znate kako, ja sam prodavao onda eko muštikle. 9 puta sam bio u Briselu i 9 puta sam prodavao eko muštikle, a 8 puta sam prodavao uloške podešavajući. Pa znate kako, imam ja još jedan patent koji ja nisam doneo ovde, to je jedna okretna potpetica. To je, svi moji patenti će biti opisani u knjizi. U ovoj drugoj knjizi, jel? Jeste. Dobro. Izazivali su jako veliko interesovanje, zato što su to patenti za domaćinstvo, za svakoga čoveka. Tako da sam imao jako veliku posetu. Znači, okretna potpetica. Jeste. I samo ovo da se vratim. Predsjednik Eureke i predsjednik je sa svojim studentima u Briselu. U Briselu došao. Prošao je pored ruskih onih patenata i doveo svoje studente na moj štand i viče talon, talon. I ja sam onda nosio tu pokriju i okretao se na toj peti, ona se okreće i demonstrirao sam. I bio sam, verujte, jako sretan da je jedan predsednik
u reke došao da pokaže svojim studentima moj patent. A Ručika Velja, u suštini dobra osnova, dobar temelj, a naše stopalo je naš temelj, je li tako? Bez toga ne ide. Tačno. Stopalo je temelj celoga skeleta. Yes. Statika, je li tako? A ako je statika, znači, narušena, onda dolazi, rekao sam, do problema od samog stopala, kolena, kukova. Najčešće kukovi propadaju. Evo sad jedan radnik naš iz Ekola otišao na operaciju kuka. Ali on već, su mu propali kukovi još dok je bio. Puno ranije. Jest, od ranije. Kažem, ako želite da sačuvate vaše zglobove, nosite Ekol uloške. Čini mi se da jako mnogo dece ovo koristi. Pa, da. Dete se rodi sa ravnim stopalima i ima ravna stopala. Sva imaju do treće godine. Onda se počinju polako da se formiraju, ali 80% dece imaju spuštena i ravna stopala. Tako je potrebno dovesti dete u ekološki centar da mu se pregledaju stopala i da mu se ordiniraju određeni broj. Deca uglavnom mnogo nose patike. Da li ovo može da ide u patike? Ide u svu vrste obuće. Samo ne u štikle, jel? Što ja preporučujem, jednu obuću sa pačim kljunom i pogotovo za decu duboku jednu obuću da ih nose što duže, pola godine da nose, da bi im držao, a uložak mu podiže i polako se formiraju svodovi. Dete kad počne da nosi, recimo, najbolje od treće godine, svake godine treba da promeni po jedan par, to negde 15. 16. godine, ja onda garantujem da će biti uspešna korekcija. Već u 7. 8. godini kod neke dece se jako ukruti stopalo. I onda je veoma teška korekcija, ali sam onda napravio, primetio sam da je tu problem i napravio sam spravu za razgibavanje krutih stopala. Dva valjka gde se ubaci se stopalo u ta valjka i onda se roditelj rukom uče, može i samo dete, da razgibava kruta stopala. Negde imam utisak da ste vi tek sad počeli praktično prave izume da pravite. Sad je iskustvo veliko. Sve ono što sam primetio da nedostaje, da bi pomoglo korekciji stopala, znači ulošci su baza, osnovica, a postoje i drugi, recimo, uređaj. Evo, ovo je jedan stepkovel koji služi za jačanje mišića i tetiva. Dobro, tu se stave tabani, znači stavi se dole na pod i dete sa oba dve nogice trlja ove valjke i jača mišići. To možemo i mi odrasli da koristimo. Kako da ne, poboljšava cirkulaciju. A šta vam je ovo ovde ispred vas? Onda sam primetio recimo da žene najčešće imaju... Zglobna longeta, je li tako? Za čukljeve, evo ga, to je to. Postoji u svetu, postoji i kod nas obična longeta, stabilna longeta, ali ne može sa njom da se hoda po kući kad žena pere, pegla. Jedino može da se spava sa tom longetom. Onda sam napravio alate, izradio zglobnu longetu gde može domaćica da hoda po kući. Evo ovde se vidi kako ona izgleda, jel? Da. Znači, pod broj 1 mora da nosi uloške da bi podigli ravno ispuštene stopala, jer zbog spuštenih i ravnih stopala dolazi do čukljeva i zbog loše obuće, zbog štikli. Znači, nošenje uložaka preko celog dana, a veći ili kad domać se radi, onda nosi ovu zglobnu longetu. Znači, sa tim može da se radi? Može da ne dođe do operacije. Jer, znate, svaka operacija nosi veoma da, velike ne postoje riske. Rutinske operacije, velike rizike. Čak i jedna devojka je umrla zbog Da, moglo se naći u... A nije, ne bi, nije da je nosila ekol uloške i da je nosila ulogu. Zaista su jedinstveni vaši proizvodi, zaista. Rekli ste, opisat ćete ih u drugoj knjizi, je tako? Jeste. Pišete sad već, je li gotov materijal? Pa, kako će se zvati knjiga? Moje žitije. Moje žitije. Da. Znači, ovo je Majka Marino i moje žitije, a ono je samo moje žitije. Jest. I Velimir Grujičić. Evo, ja ću recimo, ako bude nekoga interesovalo, ostavit ću ja par knjiga u prvoj
Narodnoj apoteci. Dobro, dobro, tamo gde se može inače jeste, neko velo ustanoviti. I pozivam sve građane, pogotovo roditelje Sombora, da dovedu decu na kontrolu. Jeste, ona je kontrola je besplatna. Besplatna je, znači pregled je besplatan. Pa škole su, uglavnom, gospođa Valerija Benčić je prošla sve škole, velika testiranja, pa ste obiman je to posao. Jer vidite, naša deca su naša budućnost. Pobogu, o čemu pričamo, ne? Gospodine Grujičiću, našem divanu nikad kraje, je li tako? Srpska akademija slavi 10 godina ove godine i naravno mi pravimo jednu videomonografiju. Meni je jako drago da ste našli vremena da ovako zorom ranom dođete iz Beograda i da nam prikažete se ovaj samo delić vašeg grada. Baš se sećam kad me magistar Bogdan Todorov pozvao, to je bilo 1994. godine. Kaže, Grujičiću, da li bi želao da budiš akademik? Ja rekao, pojmo, nemam o čemu sad tu radim. I onda mi on posle objasni. I onda smo se sastali u Novom Sadu, nas jednu desetinu, i onda smo organizovali tu akademiju. Dobro, Srpska akademija za umitelje i naučnika je menjala svoje članstvo, je li tako? Menjala koliko ljude, toliko i brojno. Jeste. Tako da smo uspostavili jedan kriterijum. Svi oni koji prvo moraju da budu moralni, da imaju moralni lik, onda da imaju proizvod, patentirani proizvod koji je u upotrebi, koji je zaživeo. Pa vi imate preko 20, čini mi se, patina. Imam, tako da imam, baš sam tu opisao. Pa nije loš bilans za sve godine vašeg života, ne? Da koliko? Pa nije loš bilans za sve godine vašeg života. Pa nije, ali uvek može čovjek bolje i više. Kako vi to kažete? 40. sam rođen, 75 manje 1, je li tako? Da. Nije vam loša ta računica. Da. Tako sad, evo, moj unuk tako uči matematiku. Pa dobro. Deda vam pomaže. Da. Nedavno ste dobili treće unuče, je li tako? Odnosno peto unuče. Peto, jeste. Peto unuče, jednu devojčicu. Jeste, tako da Vi ste srećan i bogat čovek. Pa jesu, veliki. Puno vam se zahvaljujem što ste našli vremena da kao predstavnik Srpske akademije za umitelje i naučnika, jel? Tako se to zove, akademik. Pa ja nekako sam prikažete skroman, vaše proizvode. Što ne volim da se oslovljavam sa tim. Čikaveljo, može tako? Može. Eto, u Srpskoj akademiji za umitelje i naučnika postoji jedan Čikavelja. Upravo ste imali priliku, poštovani gledalci u emisiji Obični ljudi, da vidite jednog obično neobičnog čoveka i neobično običnog čoveka koji nam je doneo brojne proizvode i koji je naravno iz Beograda u ovim jutarnjim satima došao da nam prikaže i pokaže šta on to sve zna. Čini mi se da je tek sada počeo. Mnogo sam i zaboravio. Evo imam jedan najnoviji sat koji ja koristim već 2 godine. Zglobno fleksibilni oslonac za petu, za davanje gasa i kočenje vozila. Recimo, ja sam odmara dovezao nogu, tako? Sa 74 godine, ja sam dovezao, meni se, nisam se odmarao od Beograda do Sombora, znači odmara stopalo. Oslanja se peta punim profilom, znači nema grčeva, nema bolova. To se također kod Ekovela može pronaći. Jest. Hvala još jednom, evo ruke. Budite nam gosti još puno puta i naravno Srpskoj akademiji za umitelje i naučnika želimo puno uspeha. Da ovih prvih 10 godina bude zaista samo tek početak i da se još mnogo puta vidimo za ovim kamerama. Hvala vam na gostovanju. Hvala i vama. Hvala vam na svim proizvodima i hvala vam na tome što postojite. Hvala i vam. Do nekog novog viđenja, do nekih novih susreta i novih sadržaja za vaš i naš bolji život, poštovani gledalci. Emisija Obični ljudi vas pozdravlja. Ostanite uz kanal 54 uz naš program. Do skoro uviđenja. Laku noć i prijatno.